Srbija je i dalje u šoku zbog ranjavanja 13-godišnjeg dečaka kod Pirota koji je u lov otišao sa ocem. Kako su mediji preneli, maloletnik je zadobio 5 metaka, nakon čega je prevezen na reanimaciju, a njegovo stanje je stabilno i on se sada oporavlja u kliničkom centru u Nišu. Kako je moguće da maloletno lice ide u lov i kako je moguće da se dogodi takva greška lovcu da slučajno puškom ustreli kolegu ili treće lice koje se nalazi nedaleko od njega? Na koji način povećati bezbednost u lovu i kakvih pravila lovci treba da se pridržavaju pre nego što se upuste u ovakvu avanturu? Sve su to pitanja za Zorana Kocića, predsednika Lovačkog udruženja Beograd. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Kako je moguće da se ovako nešto dogodi u lovcu, da lovac pogodi kolegu ili u ovom slučaju, dakle, sina jednog kolegi? Pa, bezbednost u lovu je jako važna. Znači, to je jedan od najvažnijih segmenta. Znači, zbog bezbednosti u lovu ljudi mora da nose lovci fluorescentne prsluke kako bi ljudi, lovci, kad podignu pušku u daljini videli, to su žuto, zeleni, crveni i tako dalje. Znači, to je broj jedan. Broj dva, puška mora stalno da bude zakočena. To je još važnije za ulovu oko bezbednosti. I broj tri, deca ne treba da idu u lov, niti smeju da idu u lov. To su roditelji krivi, vode decu, računajući da će oni, gledajući roditelje, da sutra budu i oni dobri lovci. Da, sada dečak je, kada već govorimo o te tri stvari, dečak je nosio fluorescentni prsluk. Dakle, to su mediji preneli. Kako je onda moguće da ga lovac nije primetio? Pa, zavisi taj lovac koliko ima godina, koliko ima staža, da li je psihički stabilan, da li je se saplao. Ima razni slučaje. U šumi nema asfaltnih puteva. Može čovjek svaki čas se saplete, a padne. Ako je puška otkočena, prilikom pada on nesvesno pritisne u barač i puca. Ja ne znam detalje, ali ne bi trebalo da se dešava tako nešto. Kažete starosna dob, pitanje je koliko ima godina. Da li postoji starosna granica za odlazak u lov? Za odlazak u lov ne postoji starosna granica, ali postoji lekarski pregled svake 3 godine da se utvrdi da li je čovjek sposoban za lov ili nije. Šta se sve proverava? Kao za vozački ispit? Pa kao za vozačku, jes. Psihofizički, naročito psiha. Dakle, i odlaze kod psihijatra i kod oftalmologa. I za oči, jes, tako je. Otprilike kao za vozački ispit. Da, imali smo informaciju u vestima da je uhapšen čovek koji je pucao. Međutim, evo i vi kažete odgovornosti roditelja koji je poveo dete. Dakle, čija je u ovom slučaju odgovornost? Pa, najodgovorniji je roditelj. To je broj jedan, a odgovoran je ovaj čovjek što je, ja sad dalje pucao slučajno, namjerno sigurno nije, dalje pucao na divljača, nije gledao iza divljači da je dete, dalje je bila šuma, nije šuma, dalje je otvoren prostor, zatvoren. Mislim, to je sve ovako složena priča. Ja ne mogu da pričam o nečemu što nemam dokaze, ali broj jedan je roditelj, broj dva, čovjek koji je pucao, ipak mora da se vodi računa pre nego što pucaš, da li nešto iza postoji, da li je tamo neki seljak na njivi ili neko prolazi ili ne prolazi, tako dalje. Jel postoji uopšte obuka za prvi odlazak u lovi ili odete sa ekipom pa onda u hodu učite? Pa postoje ovako dve stvari. Znači, da bi čovjek bio lovac, mora da položi rukovanjem oružjem potvrdu, to su streljački klubovi gde se obučava kako se puca, šta se puca, koja kruproća sačme za koju divljač. Jedno opšte ovako znanje aspekta lova, a još važnije da stari lovci edukuju mlađe kako se puca, kako se lovi, koja je vrsta municije za koju divljač. Dakle, ipak samo postoji neko neformalno. Postoji i formalno i neformalno. Dakle, postoji jedno i drugo. Ili postoji neka dozvola? Kada kažete formalno, postoji vaše, na primjer, udruženje, je li izdaje dozvolu, da li neko uopšte može da ide u lov? Koje su to neophodna minimalna znanja da bi neko uzeo sačmaru i otišao u lov? Tako je. Mora da položi lovački ispit, da položi rukovanje oružjem, onda dobije lovnu kartu i sa tom lovnom kartom on je član. I u lov mora da ide minimum 3 ljudi zbog bezbednosti. Znači, ne može čovjek uzme pušku i ide sam u lov. Znači, uvek postoji grupa, u lov idu prijatelji, poznanici i to je i lov i druženje, ali je bezbednost uvek na prvom mjestu. Da, kažete, to je i lov i druženje.
druženje, često kažu tu se malo i popije. Dakle, kakva je onda situacija? Dakle, prisustvo oružja, municije i ukoliko su još ljudi pod dejstvom alkohola. Je li to zabranjeno? Alkohol je strogo zabranjen. Postoji lovočuvarska služba koja kontroliše lov koji je u toku. Kada zaustavi grupu, pregleda šta su ostrelili, šta imaju i dalje neko pijan. Onaj ko je recimo... Je li rade alkotest? Pa, verovatno sad sa vremenim je alkotest. Znači, mora da ga isključi iz lova odmah. Znači, to je broj jedan. Otprilike kao zaobrež. Ne možeš pijan da ideš u lov jer si opasnost i za sebe i za sve oko sebe. Tako da... A koliko se to poštuje u praksi? Pa da vam kažem, zadnjih godina je to jako se podigao nivo bezbednosti od prsluka, od alkohola, od ponašanja, od... Znači, to je jako je... U odnosu, ja sam 50 godina u lovačkom staža, jako se puno podiglo na toj, na bezbednosti u lovu. Da. I ponašanje lovaca, i edukacija, i to se stalno... Da, u slučaju ovog povređenog 13-godišnjaka, pojedini mediji su preneli, onda su iz Univerzitetskog kliničkog centra Niš demantovali, kažu prvo, bilo je 5 pucnjeva. Dakle, hajde nam objasnite, dakle, reč je o jednoj specifičnoj vrsti municije za sačmaru, je li tako? Tako je, postoje dve vrste oružja koje se koriste u lovu. Za sitnu divljač, to je sačmara, i za krupno divlje što su karabini. S tim što sačmara može da se koristi u lovu za divlje svinje, ali to je pojedinačno drvo. Ovaj pojedinačni metak, brenek se zove. U ovom slučaju, ako ga pogledalo 5 sačmi, verovatno su lovili fazana, da su lovili divlje svinje sa tim... tu ima 9 kuglica kad se love divlje svinje. Dakle, sačmara ima taj patron sačmu koja se sastoji od tih nekih 5 kuglica, je li tako? Ima od 9 pa do 200 kuglica. Zavisi od krupnoće sačme. Da, 9 se koristi za divlje svinje. Za divlje svinje, ali to je zabranjeno baš zbog bezbednosti u lovu. Da se, ne daj Bože, desilo sa tih 9. Tako je, zato što ona nekontrolisano leti. A kad je pojedinačno zrno, ono tamo gde nišaviš, ono samo jedno i tamo ovaj... pogađa ili promaši, ali je isključivo tamo. Kad ima više zrna, ona se rašire i lete, udari u granu, pa dobije rikošet, ide nekontrolisano i tako. To vas pitam zato što svi koji smo pročitali, ako smo laici, pomislili smo, možemo da pretpostavimo, dakle, jedan pucanj, dakle, slučajnost ili kako vi kažete, možda se sapleo ili nije video. Ali kada smo pročitali da je tu bilo 5 pucnjeva, onda je već onako dramatična situacija. 5 dramlija, ti kuglica ili 5 pucnjeva. E pa, pretpostavljam da su pogrešno protumačili tih 5. Verovatno je tih 5 kuglica i to su vratno sitnije da su za divlje svinje verovatno ne bi preživeo. To je jako ubojito i jako opasno oružje, odnosno metak jako opasan. Da. Sa koliko godina prvi lovci, najmlađi bi smeli i trebalo da se nađu u lovu? Pa najmlađi lovci negde se otprilike pred punoletstvo 17-18 godina budu članovi podmlatka, a onda godinu dana idu kao volonteri. U starije lovce gledaju kako se puca, kako se nosi oružje, koja municija se koristi za koju divljač, jedno tako da kažem opšte. I onda polažu ispit u rukovanju, polažu lovački ispit i dobijaju pravo da budu članovi. To je sve zakon regulisao. Ukoliko se zakon poštuje striktno, što manje će biti tih povreda i manje nemilih slučaja. Nažalost, u lovu to su opasne stvari, oružje je opasna stvar, dešavaju se povrede i čak i ubistva, odnosno sa smrtnim posljedicama ranjavanja. Koliko često se to dešava? Pa ja vam ne mogu kada iz mog iskustva, ja znam jedno 3-4 slučaja da su ljudi poginuli u lovu. Da, slučajnim pucnjem. Da, pa to je uvek, da kažem, faktor čoveka. Niko nije namerno pucao na nekoga, ali se dešavaju. Dešavaju se, nažalost se dešavaju. I rukovanje sa oružjem je ozbiljna stvar, to ljudi mora da shvati lovci i najvažnije od svega je da puška uvek bude zakočena. Zakočena, zakočena i zakočena. Često se čuje, ja promašio sam zeca, bila mi puška zakočena. Odnosno, nije stigao na vreme da otkoči, pa promaši i tako dalje. Pa je li iz tog razloga onda lovci često otkočenu pušku nosi? Ja ne mogu da kažem, ali 90% je to razlog. Znači, oružje mora bude zakočeno. Hladnokrvnost je jako važna, znači u lovu, da čovek sve vreme svesno drži pušku i da zna kad podigne pušku da li puca na fazana, da li na zeca, da li na divlju svinju, da li neko iza i zbog toga ovi fluorescenti prsluci služe upravo da se lovci vide što transparentni u odnosu na prirodu u kojoj se lovi, na ambijent.
jer žuto-crvene boje u prirodi jako malo, tako da je to sve u funkciji bezbednosti. Ali je najvažnije još jedan put da oružje bude stalno zakočeno sve vreme dok je čovjek u lovu, osim onda kad otkoči i hoće da puca. Hvala vam na svim ovim pojašnjenjima. Hvala što ste govorili za Probudi se. Zoran Kocić, predsjednik Lovačkog udruženja Beograd, govorio je za naš program.